Priznam da sam najsigurniji u ovom lokalu zato što poznajem ovo obezbeđenje ili zato što ih ima puno. Hoće nam se predstaviti za početak. Ivice. Ivice, ovaj lokal postoji već tri mjeseca. Da li je bilo ikad ikakvih problema u ovom lokalu? A nije bilo. Nijedno? Nije. Nemaju intervencije, sve je mirno. Nema, sve u redu. Kad nas vide ovako u crnim jaknama, svi su mirni. Nema veze to, sve u redu. Reci mi, ovo je dosta opasan posao. Šta je najbitnije u ovom lokalu za tebe? Da, nije tako opasan, zavisi sve od publike i to, nema to. Publika je sve u redu i to je tako. Uglavnom ovdje dolazi sasvim kulturna, fina publika, tako? A da, fini momci. A ono u kasnim satima kad se napije, ja hoću sve da te navedem da ima neko, ima neke akcije, nešto ovdje. A ne, nema, ništa. Nema ništa. Ja vam želim da onda u buduću ostane tako i da se svi lepo zabavljaju u klubu Village i ovdje smo najbezbedniji uz naše security. Jeste, tako je. Veliki pozdrav. Na tome kako mi se gadaš, kako to sve izgleda, na mi se.
Atmosfera u ovome klubu, pogotovo zato što je gost večeri Dara Bubamara. Ono što vam mogu reći jeste da 15. februara u klubu Village gostuju elitni odredi. Do tada provedite se lepo s nama u klubu Village. Znaš da nisi mene veran, zato ću ti se ti jedan, pokali je tvojih laži, zato opušte ne traži. Večeras u ovom klubu nisi gostovala. Pa šta ti kažem, kako mi kažemo, u Novom Sadu, Srbiji, vrh, vrh, silo, kraj, vrh. Pazi ovo, Košava sa Dunava, od tada te znam, i sve do dana današnjeg ti se nisi nikako zaustavila. Puna si energije, šta ti daje volju za ovim pevanjem i nastupom? Na Red Bull. Pa jednostavno ljubav prema pesmama, volim to što radim, sve u svemu, ispunjena sam, kad nešto radite uspešno, kad vam je svuda puno, onda morate da budete sretni i da samo slušate nešto novo. Imaš novu pesmu, a kad se sprema album, sjeo? Gotov je album, evo treba da se dođe kraj februara, predstavljena sam s pesama.
godina od prošlog albuma, mislim da sam napravila kao. Znaš šta ću ti priznati? Da nisam do sad imao nikad sagovornika iz Vojvodine i baš mi je drago onako čuti onaj vojvođanski sleng. Malo rastežem, da. To se ne osjeti puno u pesmama, nema veze. Ne čuju te, Davim, želim ti jedno divno večer da nam dođeš što pre opet. Lepo je, naravno, da ti pozdravim sve. Puno volim sve moje, sve koji me vole, pozdravim, koji me ne vole. Hvala. Hvala. Thank you.